Ljubav navika i panika. Ljubav navika i panika. Ljubav navika i panika. Majo! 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 Mama, ja te molim da kažeš onom krekenu da izađe iz tog smrljivog... Majo! Nemoj da ustaje, Majo! E, mislim, baš ću joj podviknula. Ja bi se na tvojom mjestu pitala da li moja starija čerka ide na fakultet ili na porno sajam. Crkni, Dasko! Mama! Vera, nemoj da se začutiš ako jednog dana likvidiram ovog morala. Janjo! Nemoj da ustajem, Janjo! Mala, jel ja tu vidim ovoj majicu na tebi? Beži od mene, mentolko! Skidaj to! Vera, ja bih se na tvojom mjestu zapitala zašto je tvoja mlađa ćerka moron i lopov. Nemoj da se čudiš ako iz tih nomina budeš saznala sa skočila s mosta. I da znaš, moje poslije reći će biti. Moja majka je psiholog, zato se i ubijam. Neka sva krivica pade na njenu glavu. Za toliku govoranciju morat ćeš da skačeš iz aviona i zatvori vrata. Čuješ da govorim? Čuješ da sam rekla, zatvoraj vrata! Sad si pukla, mentol. E tako. Dobro! Da li mogu da uđem na trenutak? Ne, gospodine Ivanoviću, danas nismo zakazali ništa. Mi je potrebna vaša pomoć. Ne, nemate da li samo trenutak da uđem na trenutak? Moga, gospodine Ivanoviću. Ja ludim, ovo je zavera, kao da se paka otvorio. Ne, stani, gospodine Ivanoviću. Mi smo već utvrdili zašto su svi protiv vas, je tako? Beše zato što sam lepši. Ne. Ne, nismo tako rekli. Pametni! Molim vas, gospodine. Što je hladno ovde, vi hoćete da me ubijete ovom promajom. Molim vas, zatvorite vrata i promaj. Zašto ste došli van svoga termina? Ja imam svoj život, imam svoje probleme. Svaka čast na vašem strpljenju. Ista moja mama. Mama! Ja kada sam mojoj mami hteo da objasni svoje prvo seksualno iskustvo, ona mi je rekla... Pustite seksualno iskustvo, nemam vremena, čoveče! Kako znate da je to rekla? Ne znam, govorim u svoje ime. Još se pita zašto ga svi toliko mrze. Dobro da se ne ubijaju tri puta dnevno. Vi imate neke probleme. Svako ih ima. Pričajte mi o njima. U čemu je vaš problem, gospodine Jovanoviću? U čemu? Još me pita. U stanu su mi ljudi koji su se predstavili kao majstori, keramičari i moleri. Keramičari? Da. Da. Pričajte. Vi ćete misliti da sam ja lud, ali ja mislim da oni rade za neku tajnu službu. Da. Ili to, ili su bića sa neke nepoznate planete. Da, prvo nemaju pojma o svom poslu. Ja im kažem, fuge 4 milimetra, oni naprave bez fuge. Ja kažem, ovdje silično mjesto, oni ga naprave tu. Ja kažem, mermer, oni stave kamen. Ja kažem, kamen, oni stave mermer. Ja kažem, brown, zategnem bež. Ko te ne, to je ludnica. Oni će mene strpati u zaveru. Ne, to je zavera, mene će strpati u ludnicu. Ne. To su loši majstori. To sam ja mislio, dok nisam otkrio da su oni superiorna bića, da vladaju posebnim tehnikama. Evo, na primjer, ja njima kažem vi, oni meni kažu ti, zato što oni znaju da ja ne umem tako da razgovaram. Ja im pokažem farben kartu i kažem pogrešili ste boju. Oni me upitaju da sam daltonista. Ja počinjem da ih napadam, a završi se tako što se izvinjavam. Ja im kuvam, no trčim po pivo. Ja im pričam viceve da bi im se približio. I još zato ću morati da platim. To je aporija. Evo, jutro su me ubedili da je ravan pod samo neravan. Da, pst. I da je česma dobra samo ko kapije. Gotovo, gotovo, gotovo. Mene će odvesti gore na... No, i turaće mi cepčiće kroz nos i parit će me s majunicama. Kako parenje, kakve majmunice. To su samo majstori. Dosta? Hoće, hoće. Dosta? Gledajte me u oči i pričajte dalje, izvolite. A šta ako su majstori?
Evropa je puna belih magova koje Rusi upotrebljavaju u vojne svrhe. A tek preduzimač i vojni ime ne smem da mu izgovorim, a da me uhvati strah. Niko ne sme da mu gleda u oči duže od sekunde. To je pravi harambaša. Svi njega slušaju, on nikoga ne sluša. Ja stanem lepo pred čovjeka, on raste, raste, raste do talanice. A ja sam sve manji, mali, mali, mali. On me gleda dozgo, ako me gleda dozgo. I gleda i misli da li će da me zgazi kao neku bubu. Smirite se, gospodine Jovanoviću. Mi 3 godine vežbamo, izvolite dođite ovde, vežbamo kako se kaže ne. Treba da uradite samo ono što smo mi vežbali 3 godine, treba da kažete ne. Da. Dakle, vi to plaćate ovako. Da. Dakle, ovako, vi treba da ovako kažete. Ja ovo neću da platim, radite ponovo. Ja da im ne platim, ja ovakav njima da potušam majstori i ženama. Dosta, za mnom. Idete reč po reč za mnom. Ja ovo neću da platim, radite Ja ovo neću da platim, radite ponovo. Može ovako. Ja ovo neću da platim, tako da im kažem, da, tako da. A može malo da im priuzio, ja ovo neću da platim, radite ponovo. Popravi to što ko jedna, to, da vam dam nova za ovo, evo, to ću da vam dam. Radi ponovo, popravi to tamo. Bravo. Ja ovo neću da platim, maš, što ko jedna. Opet ovaj. Opet, a ti otkud ti? A nisam više mogao da sedim na poslu. Sve vreme sam mislio o našem jučerašnjem razgovoru. Pa što nisi mislio na poslu? Pa mislim da treba još jednom da razmislimo. Ti ja da razmislimo i to još jednom, ja? Pa to bi bilo prvi put za 30 godina, ne razumijem. Zašto bi sada razmišljali kada to nikada nismo radili? Da, ali stvar je ozbiljna. To je tipično za tebe. To si pravi ti. 20 godina si razmišljao da li da imamo decu, pa nam sada dođu više kao unuke. Kada je trebalo da daš ime svom mlađem detetu, odlučivao si to do njenog prvog rođendana, pa smo joj ostavili prazno mesto na torti. A šta mogu kad sam neodlučena? Jesmo oboje rekli da je vreme za novi početak, da nas brak guži, da se strast potrošila. Jesmo rekli? Pa jesmo, ali moram još jednom da razmislim. Još jednom će onda razmisli. Pa dok ti budeš razmišljao, mi ćemo živeti zagrobni život. I zašto si morao se vratiš sa posla da bi razmišljao? Znaš? Brinem samo za decu. Mama, ova nije normalna. Ja! Ubiću te, bacove mali. Ćao, tada. Zdravo si. Gospođo Vera, a tu ste. Gospodine, izvinite, imamo probleme. Naravno, ja sam ušao u stan, uhvatim se za kvaku. Mislim da me niste dobro razumeli, mislim da sada nije pravo vreme. Naravno, imate probleme, ali ja ću kratko. Kako možete da budete tako bezobzirni čoveč? Meni nije lako, verujte mi. Jel hoćeš da ga izbacim? Budali, Mićo. Gospodine Jovanoviću, šta je bilo? Pa sve je bilo onako kako smo se dogovorili, do trenutka kada sam trebao da progovorim. Ja otvorim vrata kad on, lično, preduzimač, ja sam zaustio da mu kažem, ja ovo neću, meni se noge oduzele, oči mi se puše, ja da kažem, on mene pogleda kao vuk tele, a meni usta, oko su... Dobro. Da. Sad sam došao da vas zamolim, da li imate nešto jače, nešto za preduzimače? Da... A vi imate majstore u kući, da. Pa to ne valja. O, zar je to tako loše? Znate kako sam ja kosu imao pre nego što smo menjali cevi? Džungla, jel da? Dobro, Mićo. Gospodin Jovanić, molim vas. Da. Ponovo recite. Gledajte me u oči. Ja ovo neću da platim, radite ponovo i nikog ne morate gledati u oči. Da, mogu da gledam u zemlju, kažem, ja ovo neću da platim, da mogu tako da gledam, gledam tu u zemlju. Mislim, bolje negde neodređeno, gledajte. Aha, ovako recimo, ja ovo neću da platim, radite tako, tako da gledam. Ovako, bravo, dobro, bravo, dobro, bravo, dobro, ja idu, ja ovo neću bravo, da platim, bravo, radite bravo, ponovo! Šta ti hukćeš? Ti ja idemo sada kod dece da im kažemo. Vera, ja ipak mislim da treba još da razmislimo. I onda on toliko zino, ja mu kažem. Alo, dečko, hoću samo da se ljubimo. Neću da ti živim ustima. Slušaš ti mene? Majo, ja me čuješ? A koliko treba da se zine kad se ljubiš, dečko? Koliko da prođe jezik. A jer ovako,
daj. Ali pitan koliki je jezik. Dušo, jel tebi izgleda kao da te ja slušam? Pusti me na miru. Au, ali ova propala. Izgleda kao boiler u tank gaćicama. Da! Deco, mama i tata imaju nešto ozbiljno da popričaju sa vama. E, ne možete da sačekate samo da se završi, gledamo seriju. Ja sam mu rekla da sačeka dok se serija završi. On zapeo ko pija na satnom. Ja zapeo. Zatvori vrata, jako si ne uvičava. Dobro, sačekat ćemo. Evo, gotovo je. Šta je to tako važno? Da ne kupujemo možda nova kola? Ili se selimo u veći stan? Pa ne baš. Kako ne baš? Uopšte ne. A, znači daćete mi pare za moju novu garderobu. Pa, tako reći. Šta tako reći? Maja, ovo nema veze ni sa tvojim izgledom, ni sa tvojom garderobom. Pa rekli ste da je važno, ja ne znam šta još ima tako važno. Pa, važnija je moja nova oprema za tren. Ne, ovo se ne tiče vas dve, odnosno tiče se, ali ne na taj način. Ovo se tiče koga, Mićo? Ovo se tiče nas dvoje. A, Majo, pojačaj, evo ga siti, ajde. E, strava. Pa zar je moguće da ono što se tiče nas dvoje, vas dvoje uopšte ne zanima? Pa zar se ne tiče vas dvoje? A tiče se. Pa? Ti si ih tako vaspitao. Dok si se ti odlučivao da li da im skineš pelene, one su počele da nose brushaltere. Ja, da i nisam ja vaspitavao. Ja. One bi bile dve lenje krave bez ikakvog poštovanja za roditelje. E, hoćemo li čuti više što to kupujete? Ništa, Maja. Ništa. Ovo... Što imam da vam saopštim može da bude veoma bolno. U stvari svakako je bolno, ali i ne mora da bude. U stvari svakako je bolno. Ali život nosi bolne stvari, a od tih bolnih stvari mogu da budu i neke fine stvari. Pa znam, to kao kad sam ja slomila nogu pa su mi ofarbali gips u rozi. Nemoj da ga prekidaš, sad će da pegli iz početka. Mićo, samo ti nastavi. Hvala, sine. Dakle, život nosi bolne stvari. Rekao si to više. Pa, dobro, samo sam hteo da sve ovo učini manje bolnim. Čoveče, kako li je tek hard verzija? Hoću da kažem da vas mama i ja neizmjerno volimo. Tako je najviše na svetu. I da vas dve niste ništa krive. Ništa vas dve niste krive. Baš ništa. Ovo je strašno. Ja ovo više ne mogu da istražim. Jel vidiš, Vera, šta si napravila? E, prestani da sliniš. Evo ga novi Željko spot. Ja molim te, pogledaj ga, on se opet obukao bilo, liči na pekar, evo. Dobro, ja ću. Evo, tata nešto pokušava bezuspešno da vam kaže, a to je izvoli mi džogu sedi. Mi se razvodimo. Jeste. Majo, šta sam ti ja rekla? Preživjela sam Versace, a preguraću i razvod. E, vidite, strast koja je postojala među nama. E, nemojte samo o vašem seksualnom životu. Pa nije valjda da oni još to rade. Mhm. Sram je bilo. Ne, mi to ne radimo, je tako, Mićo? Tako je, kaže, je tako. Inače, to se zove kriza srednjih godina. Eto, mi smo se našli u krizi srednjih godina. Da, je tako dođe vreme kad čovjek počne da presabira sobstveni život. Tako je, mi smo se presabrali i mi smo zaključili. Šta smo, Mićo, ono zaključili? Pa da svako nastavi svojim putem. Da, u potrazi za srećom. I sad možda nećemo živjeti zajedno, ali ćemo se zajedno brinuti o vama. To u potpunosti, a na kraju svih krajeva je srećan početak. Još ti simpatičan ovaj Željko. Aha, samo ja bih mu malo pustila kosicu da izgleda kao Mel Gibson. Tu je kos. Pa bio bi interesantno da znam, može, može tu je kos. A i nekako suviše je zakopčan i uredan. Treba malo da mu pocepaju tu košulju. Ajde, Mićo, idemo. Ja, vidi ga, baš si neuviđavan. Ajde. Ajde, zaseo si tu nikako da kreneš. Deca vole Željka, slušaj Željka. Što su slatki. Sad mogu u školi da se vadim. Izvinite, moji se razvode. Blago tebi, to kod mene na fakultetu ne važi. Pa ja mislim da su lepo prihvatile. Molim? Kažem da su lepo prihvatile. Pa valjda. Znaš šta je najbolje? Što? Sad će da nam dokazuju ko nas više voli. Otkud ti to znaš?
kad su se miškvi razveli, izboksova je golfa guzonju. Lažeš. Gledaj sad. Vera, tata! Kaži Janjo zlato, tata. Reci, majvi sunce, mamino. Nama se jedu princes krofne. Princes krofne? Šta će tata da pronađe posle čarnicu koja radi celu noć? Stani, ti ne znaš gde su sveže. Ja ne znam gde su sveže. Ne, ja ću doneti princes krofne moje deci ne. U ovom teškom trenutku. Ja ću doneti princes krofne moje deci u ovakvom teškom trenutku. A da budu sa žutim filom, molim. Žuti fil? Naravno, žuti fil. Žuti fil! On će doneti s belim, kakav je. Čekaj! Ovo je cool. Opušteno kreće zezanje. Coca-Cola. Pa posle ćemo ih ponovo kad se vrate. Talotka. A? Zdravo, deco. A! Vera, pa gde ode Mića? Prelazi tata u malu sobu, nisam vam rekla. Pa zar se neseli tata? Ne, za sada ne. Gde ćeš ti tako kasno? Šta te briga? Moje? Jel hoćeš još jednom da me pitaš gde si pošao? A ja da ti kažem. Šta te briga? Ja. Vera, si dobro? Ko ja? Super, što? Janja, su dobri kolači? Odlični su, mama. Jel hoćeš da ogovaramo tatu? Mislim da tebi bude lakše. Ma ne, to je zajednička odluka. Mislim, postoji vreme u životu kad ljudi moraju prosto da stanu i onako počnu sve iz početka. Da, mama, ali tata je ušla u malu sobu, a ona je, koliko se ja sećam, meni bila namenjena. A šta bi ti htela, mala, da se iseli na Mars? Vera, mi smo u sebe šta god ti odlučila. Hvala, Maja, hvala. Osjeća majka to. A vidiš, Maja, ja se sećam Miće ja kada smo se upoznali. E, sutra se jedna docent Saša drži predavanje, ništa nisam spremila. Daj, Manjo, ne drami, idi kod profesora i lepo mu kaži da ti se roditelji razvode. Eto ti, gotovo. Sve na fakultetu ne važi. Zamisli, Vera, prošle srede ona silikonka iz Kruševca došla, znaš sa kolikim dekoltejom? Da je nesrećni Saša sve vreme ponavljala svaku rečenicu po dva puta. Pa moram da uzetim protiv napadom. Janju, daćeš mi jednu svoju plavu suknjicu? Molim, ti normalna. Znaš ti kako ja dugo nju ne nosim, ona i meni prekrat. Pa super, meni će da bude taman. To je to, bravo, Maja. Neka se pita silikonka iz Kruševca, da li se uopšte obukla suknju. Pa da, pa dosta sam išla na sve ili ništa. Sad prelazim na skoro ništa. Sašice... Majo, izađi! Majo! A Majo! Pa me ja te opet molim da kažeš onom kretenu da izađeš dok smrljivo. Majo! Pa što si nemoj da uste, Majo. Ja bi se na to mesto upitala da li moja starija ćerka ide na fakultet ili na porno saja. Crkni, Dasko. Vera, nemoj da se začudiš ako jednog dana likvidiramo ovog Skota. Šta kažeš? Ja, Maja, super. A šta ćeš da obučeš? Nemoj da se ti mešaš, super si. Ako misliš da ću dozvoliti da takva ideš na fakultet, grdno se važi. A i meni ta suknja 100 puta bolje stoji. Ćao, Gnome. Ćao, Vera. Majo! Majo! Majo, smesta se vraćaj! Gladno je to, batina. Ali rekla mi da se gno! Nemoj da tu odmah otvaraj ušu usta tu! Čuješ, brže!
Nemam ni jednu ispeglanu košulju. Jo, što me nešto zabole. Šta ti je? Tako me zabole uvo što ti nemaš ispeglanu košulju. A zašto ti vičeš na Janju? Zašto ti vičeš na Maju? Brinem za svoje dete. To je to. I majka ti je bila posesiva. A tvoji su po majčinoj liniji bili ajduci i razbojnici. Moj otac je bio borac za slobodu i sada je dobio i spomenik u Čačku. Da, ponašao se slobodno prema tuđoj imovini, kao što se i ti ponašaš i sediš u mojoj fotelji. Molim? Znači, šoljice za kafu su tvoje, sto tanjiri i deo posuđa. Tako je, džezve i stolice su tvoje, viljuške su moje, kašike su tvoje, noževe delimo, je pošteno. Da znam šta mi fali. Fali tebi mnogo. Vera, molim te, samo civilizovano. Hvala, bit će majici civilizovano, pa ko živ, ko mrtav. Klozetska šolja je moja. Daska je moja. Dobro, uzmi dasku, a za upotrebu klozetske šolje ćeš da mi plaćaš. Tuši je moj, ti ćeš meni da plaćaš upotrebu tuša. Dobro, onda ćeš ti meni da plaćaš hodanje po parketu, jer sam ja dala pare za koplovanje. A ti ćeš meni da plaćaš otvaranje prozora, jer sam ja platio u gradu. Šta smo rekli? Civilizovano smo. Rekli civilizovano! Da, civilizovano. Mene poslao moj preduzimač da vam izrazim sledeće. On ima veći poslov, ali je uzeo da radi moj stan zato što je on dobar čovek, a ovo moj, eto, hvala. Prvo, na ovom poslu ne zarađuje ništa, drugo, ja sam pogrešio farbu, a posle sam se predomislio, treće, krive lajsne su vezene iz Njemačke, jer krive lajsne su evropski standard, četvrto, ravan pod je nemoguć, zato što je nagib terena, peto, ako vi znate bolje majstore, zovite ih odmah. Ako želite kvalitetne radove, mrzo, kvalitetno poštovanje rokova, Koskanović i sinovi, telefon 442-85612. Gospode. I pitam ja Sašu, profesore, jel mogu da se konsultujem oko nacrte? I prekrstim noge. Wow! Ja sada krenem da muca, znaš kako su mu se sušila usta. A ti? A ja sam da ovako nagnem, da mu otkrijem vrat. Da? Deco, imamo nešto važno da vam saopštimo. Da, mi smo sve stvari podelili. I to civilizovano. A kako ste podelili nas dve? Pa to će tata da vam kaže. Baš mi je drago da ste se javili. Ja. Jeste, i meni je bilo jako prijatno. ne znam da li ću moći da izdržim toliko zaredom. Ja se sećam kad sam ja počinjala. Pa to se znao red.
uniforme pionirske marame za 25. maj kozaračko kolo. Ovo danas strahota biće je. Bolje. Molim? Biće bolje, kažem. Neće biti bolje, neće. Gde mali Scott? U toaletu. Pukla se, kako je bilo na ispitu, Maja? Super. Sve devojke su imale šta da raskopčaju i dobile su šestice, najmanje. Samo je tvoja čerka izigravala kaluđericu i zabola petaka. Biće sve u redu. Ljubite tvoja razredna. Nije tebi lako. Pa ne, vreme je da odrastem i da spalim svoje utke. Pa nemoj tako dušu. Ja ću da poludim, ja. Ova oće u manastir, ona juri dečake po dvorištu, hvata ih za dupe. Ovaj se iskilavio na fitnesu. A tebi muškarci i jure po kući u gaćama. Ja odo. Tata će doći po tebe oko dva. Čuvaj se. Lepo se provedi. Ništa ti ne brini. Unedrljao sam, propao sam. Zašto ne zovete policiju? Ma kakva policija, ste vi pri sebi? Ne razumim zašto. Ba, imao sam loša iskustva sa njima. Ja ću sada da legnem da se probudim. Ja ovo stanem. Ovo nije moguće. Ja sam se još juče sav zategao, a ti možda pričaš šta hoćeš. Samo da ti nešto ne pukne. Neće, ne brini. Jen, dva. Jen, dva. Jen, dva. A ko su to bolidi? Pa ti i ja, Miđo. Ti i ja.